to je divan naziv ultra trkač. Iako je strana reč, ali ultra trkač. Svi još želi da budu ono što rade ti ultra trkači. To je ono da ne budeš mlad. Sve, da, to ti je da trčiš, trči. Da, to ti radiš ovo ili ono, ali budi ultra, trudi se. Ne moraš da budeš i najveći i najbolji, ali makar nek imate to poliva da budeš ultra. Bravo, Ivanka. Joj. 2. decembar 2017. Prvi ozbiljniji trening u pripremi za neki septembar 2019. Za sad Ivanka i ja. Boško, Branko verovatno, Dare možda, Aca verovatno. Pa ćemo da vidimo kako izgleda. Ivanka, kako izgleda prvi trening? Teško mi je, ne mogu da pričam. Taj moj prvi trening, Dača me nekako bodrio da nastavim dalje i na svakoj uzbrdici me bukvalno gurao. Gurao da izađem nekako uzbrdo. I bilo mi je zaista teško, ali nekako kad se to sve završilo, osjećala sam neku neopisivu radost. Dalibor i ja imamo isto godina, ali ja njega od uvek posmatram kao nekoga ko je 10 godina stariji od mene. Ne zato što se mi fizički razlikujemo ili smo psihički jedno zrelije, jedno nezrelije, ali on je prosto takav. On je rođen da vodi i on je rođen da ode utisak nekoga ko je stabilan, čvrst na zemlji. Ako sam sa Daliborom, ja ne dovodim u pitanje da li će nešto da mi se desi. Apsolutno imam poverenja, apsolutno se osjećam sigurno. Ne zato što je on, ne znam, ni ja svemoćan, pa će on sada tu meni nešto pomogne, nego apsolutno mene u tom trenutku nije strah, pa čak i da mi se nešto desi. Za ultra trkač sam prvi put čuo posle mog maratona koji sam trčao 2017. godine u Beogradu. Meni je to delovalo, ovo su neki budale. Iskreno. To se tu nešto, šta 100 milja, ne razumem možda. Iskreno bio sam onako, to je previše, nije to uopšte nešto o čemu sam ja u tom trenutku razmišljao. Opet, to smo često pričali, ne mora da bude trčanje. Može da bude bilo šta drugo u životu. Ali mora da se izađe iz zone komfora. Moraš da osjetiš da ti moraš da se potrudiš, da ti se desi nešto što će te izbaciti iz svakodnevne neke kolotečine u koju svi upadnemo opet kad se vratimo. Ja prvi. Jelo, iza Ivanke ići malo sporije, ne sme da vam bude dobro. Padnite, radite šta god, ajde.
pred izvlačenje svako je anonimno, to jest izdvojen bio da kaže 3-4 imena koji po zalaganju i po svemu zaslužuju da idu na tu trku od 300 plus kilometara i svi su rekli slična imena, ne uključujući sebe, pošto je bilo dozvoljeno da kažeš i sebe ako smatraš da si zaslužio. Prvo rekao bi Aljoša. Aljoša. Aljoša? Aljošu. Aljoša. I Aljoša. Ivana. Ivana. Ivanka. Ivanka. Dalibor Daničić. Dalibor. Daliboru. Dalibor. Branko. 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 I Branko. Jelu. I odmah iza Jela. Ja mislim da je onda bilo u Milanovcu dobrog atletskog trenera, ona bi bilo čudo. Njen profesor u gimnaziji, on kaže, on u svojoj karijeri nije video takvog atletičara. Jela je jedan jačih ljudi s kojima sam ja proveo vreme na stazi. Njen um i njena ta snaga i želja, da kažem, pre svega je nešto što se ne sreće svaki dan. Prvo tenis, pa boks, pa kickboks. Ona je bila prvak Srbije. Kickboks je eto tako bila neka nužda. Prvenstveno je bio boks. Moj stric se bavio boksom i imao je ovde boks školu. Stric mi je obećavao da ću ja izaći, ne znam, u 20. pa da ću izaći na ring u 25. pa nikako da dođe to vreme i onda smo se mi nešto posvađali i ja sam otišla u Novi Sad. Odmah su mi stavili da sparingujem sa devojkom. Ta devojka je bila i teža od mene i bila je prvak u savate, u kickboksu. Mi smo počeli kao da sparingujemo i ona je devojka normalno počela da udara. Meni je bilo neprijatno, nikad nisam sa devojkom sparingovala da bih ja mogla to da prebrodim, da krenem odmah iz sve snage. Međutim, ona počela da udara i to onako fino i kad sam udarila prvi put, jedini put je bio, ona je sela dole na pod. To mi je bilo strašan osjećaj. Kad sam videla da ona sedi na podu, stvarno nije mi bilo prijatno. Ja sam potrčala da je pomognem, oni su rekli ne, kao odmakni se, kao ne može tako, kao moraš u svoj ugao. I nastavili smo i opet je nešto krenulo i ja sam je udarila i ona je bukvalno legla dole na patos i ja sam bacila rukavice i rekla sam svi u 3 lepe, ja više to neću da radim jer jednostavno, mislim, ne osjećam se ja lepo. Onda su mi stavili da sparingujem sa nekim momkom jer ja dođeh ovde da izađem na ring i opet sa muškarcima sam sparingovala i taj mi je momak pred meč slomio 2 rebra. Ona hala Pinki je bila puna. Ja sam mislila da nemam tremu i da neću imati tremu i nisam želela da razmišljam, idem u ring i to je to. Međutim, kada je trebalo da uđem u ring i kada sam ušla, prvo su me presekla leđa. Znači, dok sam kroz one konopcije, kažem, joj, leđa, a ovaj treneriče, joj, koga sam ja doveo. Kreće meč. Ja nisam mogla, čula sam njih iz ringa, iz ugla da mi viču, pusti nogu. Ja nogu tek naučila, nemam pojma, to mi uopšte nije nikako tu negde u glavi. I ta devojka neka iz Zemuna, naspram mene i samo u nekom trenutku tog, kažem ti, to neko ludilo što kaže Dača, taj neki tunel, ja sam rešila da, kao, pa šta se plašiš, ajde, spusti ruke. Meni je palo na pamet da ja spustim ruke, da nemam ni gard ni ništa, nego spustim ruke. I kao neka te udara, kao šta je sad kad si takva, vidiš, ništa ne znaš, šta si sad ovde došla. I svakakve neke to pogrdne reči upućene meni. I spustim ruke. I onda ovi iz ringa, sestra moja sa strane, podigni ruke, budalo, jesi luda, kreni. Ja sve to čujem, ali ja sam rešila, spustim ruke i to je to. Sad nek me udari i kraj. Međutim, ona je devojka prišla i udarila me i to je bilo bukvalno ono... Ja kao, ko? A još jednom. I kao ona još jednom me udari, ja ukapiram da ona bukvalno ne može ništa da mi uradi sa udarcem. Apsolutno ništa ne može da mi uradi. I posle sledeći je bilo pa... Bukvalno se vidi kako njoj se noge podižu ovako i ona leti i pada dole. I opet sam ja krenula instinktivno da joj pomognem. I onda su ovi počeli sudije da vrište, ugao, svoj ugao.
I tako se završila moja bokserska karijera, kickbokserska karijera. I sve što je ekstremno, to njoj izgleda odgovara. Jelena je profesorka engleskoj u osnovnoj školi, a svoje đake uči da nikada ne odustaju. Pa ponosan sam na nju zato što ona bila toliki heroj i mogla je da pretrči toliko kilometara. Kad budem porastao, možda ću ja ići na neki maraton. Pa dobro što se ona vratila da se zabavimo i da učimo engleski sa njom. Jela je neko ko trči od 90 i neke godine, znači kad sam ja imao 10 godina. Jelena je rekla samo da se prijavila na tu trku i ja sam mislio da će ona vremenom možda i odustati. Ona je spremna, već 20 godina je spremna. Spremna ceo život, trenirala profesionalno sportove. Znači, profesionalni sportista bila i ceo život je u treningu. Kad više ljudi svoje darove koristi da nešto se proizvede još bolja vrednost. Tvoj dar, moj dar, svi se iskupimo i uradimo nešto, damo neku treću vrednost. Koji neki četvrti čovjek koji možda sad trenutno tumara, možda mu se desilo nešto loše u životu. Će kaže, pa evo ovi ljudi nešto su uradili. Ipak je to dugačko trka, duga trka. 365 km je mnogo. Jedna zaista posebna trka, izuzetno teška. Smatra se jednom od najtežih planinskih trka, planinskih ultramaratona u ovom delu sveta, u Evropi. Meni je cilj samo da provedem sa vama ovde vreme i da se zajedno spremimo i da se što bolje spremimo, a tamo vidjet ćemo šta će da se desi. Ja se nadam da će svi koji se spremaju ovde za tu trku zajedno proći kroz cilj. Sada krenemo, da bi bio spreman? Nisam siguran. Moraš budeš siguran. Ajmo polako. Zašto ne možeš se spremimo za ovu trku? Znaš, nema šanse da se spremimo za ovu trku, ili smo spremni ili nismo. Ja verujem da svako ko je rešen da krene u ovaj vid priprema i u ovakav neki podvig je u startu bio spreman. I to nije uopšte upitno, samo je pitanje kad ćemo stignemo do cilja.
trci Titana je dosta robusan, tehnički zahtevan. Tamo imate miks svega. Prosto sve ono što majka priroda može, pod znacima navoda, da baci na protagoniste te priče, tamo ćete doživjeti. Kad sam prvi put Thor prošao, ja sam bio zanesen i raznesen svim tim. I želeo sam to da podelim sa nekim. Tražiš iskustvo, da osjetiš nešto. Danas, u današnje vreme, sve je na dohvat ruke. Sve je na klik. Sve je na pogled. Sve ti je tu. Šta tebe danas može da oduševi? Šta danas prosječnog čoveka danas može da ushiti? Dalibor je poseban čovek. Jedan čestit mladić, plemenit, iz jedne poštene kuće, čestite kuće, prave, one što kažu, u najlepšem smislu, iz prave domaćinske kuće. A Keo, ćeš i ti da trčiš? Skišu. Neće da trčiš? Pa što se skidaš onda? Skidam kad i ja suda. Možda mu je vrućina. Namesti kačket. On je poneo to vaspitanje i nekako ga utkao i sve te trke i projekte i uvijek je on neko ko brine o drugima više nego o sebi. Zašto tu? To, sad da ti ne bude vruće. Hoćeš ti, Jaki? Ništa jesam. To on je nekako uvijek bio tu kao naš stariji brat i za neke i otac i za neke i mentor i učitelj. Smatram da je to što on radi na Thoru zaista jedan poseban nivo. Jer prosto zamislite sliku da ste vi, ne znam, posle 270 km onako pospanosti, umorni, krećete se po nekim liticama, po tim kozim stazama i to, kiša je, klizavo je i da nosite tu kamericu i da pritom brinete o svim ljudima iz svog tima koji su pošli zajedno sa vama u taj projekat i da snimate i da pitanja budu rezonska, da budu duboka, da budu smišljena. Zaista je Dalibor, da me ne shvate ljudi pogrešno sad kao veličati čovek, ali zaista je za mene on jedan ideal, jedan pravi uzor. Ajde, ti trči pa ću ja ti kažem kad ti je rekao te, može? Ajmo, pripremi, ajmo baba, aplauz. Ajde. Zažarimo, idemo Teo. Gospode, ja ne molim ni za čudesa, ni za priviđenja, već za snagu svakodnevnu. Nauči me umetnosti malih koraka. Nauči me pažljivijim i snalažljivijim, da bih se u raznolikosti svakodnevnog života zadržavao na otkrićima i iskustvima koja me uzbuđuju. Nauči me da pravilno raspolažem vremenom svog života. Podari mi fini dar da razlikujem primarno od sekundarnog. 14 krugova. Ja molim za snagu, uzdržanosti i mere, da kroz život ne bih lepršao i skliznuo, već razumno planirao tog dana. 16, bravo Teo. Da mogu vidjeti vrhove i prostranstvo i da čak ponekad nađem vremena da uživam u umetnosti. I 20, dajte brzo u checkpoint ovom mladom momku vodu. Spasi me od naivnog uverenja da sve u mom životu treba da bude glatko. Podari mi jasnu spoznaju da su teškoće, porazi, padovi i neuspesi samo prirodni, sastavni deo života, zahvaljujući kojima rastemo
i sazrevamo. 22, radujte se ljudi, evo našeg šampiona, baba, raduj se. Podsjeća me da se srce često buni sa razlogom. Pošalji mi u pravom trenutku nekoga ko ima hrabrosti da mi kaže istinu. Maksim nam spava, pa baba ne može glasno se raduje. Ali da mi je kaže s ljubavlju. Znam da se mnogi problemi rešavaju ako se ništa ne uradi. Zato me nauči strpljenju. Ti znaš koliko je jaka moja potreba za prijateljstvom. Daj mi da budem dostojan tog najlepšeg i najnežnijeg dara sudbine. Daj mi bogatu maštu da bih u potrebnom vremenu, u potrebnom trenutku, na pravom mestu, u tišini ili govoreći, nekome podario neophodnu toplinu. Evo Teje, nastavlja, sapleo se, ali je nastavio. Bravo Tejo, 28. Napravi od mene čoveka koji zna da dopre do onih koji su zaista na dnu. Spasi me od straha da ću nešto propustiti u životu. Ne daj mi to što ja želim, već to što mi je zaista potrebno. Nauči me umetnosti malih koraka. Aplaudirajte ljudi, još jedan krug i rekord je tu. Ajmo Tejo, pa to je momak ubrza, pa je li ovo moguće? Imamo ili svetski rekord pored olimpijskog. Možeš ti čica sa tatom, a ja ću da radim. Može. I to je 50, evo Teodora, evo novog rekorda. Teo šampion. Bravo Tejo. Poveri Tejo. Što se tiče tog brige za druge, povezanosti i to, u srednju školu je išao u Mladenovac, putovao je 4 godine. I jednom je došao iz škole i ja vidim da je on nervozan i ja kažem, pa šta je Dalibore, šta se desilo? On kaže, zamisli, jutros autobus nije stao tamo negde u Orašcu i neki drugovi su ostali, nisu stigli u školu. Kad je meni palo na pamet da bi moglo ponovo to da se ide i da bi možda mogla neka grupa ljudi, ono mi je bilo prvo u glavi. Za Tor sam čula od Jovice. Od koga drugog, mislim. Da pokreneš, mi svi nešto novo čujemo od Jovice. Od Jovice sam čula, odnosno nisam čula, nego sam znala da ide, pa se ga pratila dok je bio na Toru. Peglaj, majstore. Svaka čast. Vidimo se kasnije, da te? Ima jako puno ljudi. Mi sad nekih 10 ljudi iz Beograda koji jedini to rade na svetu. Postoji lutrija, u februaru se prijavljuješ, u aprilu je valjda izvlačenje. Prijaviš se za 10 evra i prijaviš se sa 3000 ljudi. I ima koeficijent, odnosno određeni broj ljudi iz Srbije će da ide. Ja sam na 3 tora bio prijavljen i na 1 nisam bio izvučen, a na 2 sam išao. Tad kad su me odbili, u drugi put kad sam htio da idem sa Acom, to sam isto prihvatio tako. U redu, ne treba da ideš. Kao sad kad sam upao, u redu treba da ideš. Za takve trke mora se pripremiš čovjek. To nije jednostavno uopšte prepešačiti po putem toliko, a kamoli preći po planinama. Onda sam shvatio da je zapravo taj vežba, kretanje, trening, nazovi to kako god hoćeš, uvijek bilo dobro prema meni. Tako rešavam bukvalno sve svoje probleme. Nekim fizičkim ventilom. Meni je to ventil za sve i svašta u životu. Kad samo čuješ svoje pulsiranje srca, kad te ono podstiče na jedan jedini takt.
Ajde, samo još da procenim koliko je za punu šolju. Radica kafa. Dule, snimatelj i reditelj. Aljoša. Transporter. Lepo vreme, taman da prošetam. Ej, drugari, evo nas direktno u Aosti, glavnom gradu. Aljoša i Jela je zabrinuta nad sudbinom svojom. Kišom. Kada dođete u Aostu, u tu neverovatnu regiju, tu tako tvrdu i divlju i posebnu regiju Italije, vi stanete i onda kada pogledate u visine gore i kada vidite sve te vrhove i osjetite prvo neku jezu, veliko strahopoštovanje, ali i veliku motivaciju, inspiraciju, jer čini mi se da je to negdje utkano u biti svakog čoveka, da idete ka tim visinama, nešto nas vuče gore, da budemo možda i bliži Gospodu. Ne mogu da vam opišem to riječima, to morate da osjetite. To nije trka u pravom smislu te riječi. To je sve u jednom. Cijela regija diše za Tor. Ljudi, volonteri, svi su nasmejani, svi su oplemenjeni. Čak i u najgorim vremenskim uslovima tamo ćete naići na najlepše osmehe, na pozitivnu energiju. Ljudi čine Tor. Ljudi iz Aoste čine Tor. Ti ljudi vas vraćaju. Ta hrana, organizacija, sve je na nekom neverovatnom nivou i sve je tako pitko i sve ide tako bogougodno. Hajde Jovanka. Hajde. Baš Jovanka. 100%. Jovanka! Jelo, jesi doživjela ovo na trci? O, nisam. Jesi vidjela kakva trail trkačica? Evo ga, prvi preboj od 24. Ovaj pređemo, ostane nam još 23. Mislim da će sa druge strane biti mnogo manje snega, nije nešto hladno, ali postepeno natapa. Fino za sad, stabilni smo, mislim će to biti dobro. Tu smo. Jelka, prvi preboj. Igore, bravo. Iz kotline i doline u kotlinu i dolinu. Sve super. Odlično. Trebali bi oko 4 sata da budu tu, pa ćemo onda da računamo koliko imamo vremena da odemo do Carrefoura, što bi rekao Dača, da odemo kući da napravimo sendviče i da potrpamo to u frižider i onda idemo dalje. Grazie. Drugogodišnje doba. Ovo liči na neko proliče. Gore, pored vode. Drugi vrh, za sad smo fini baš. Tako je, i više nego fini, a? Da, sad je. Sad kao prođemo. Za tako nešto čovjek ima samo jednu priliku da snimi. Tu se ne vraća ponovo kao, vratite se malo nazad ako možete da mi ponovo sad snimimo.
ili neki jako bitan moment, bitna neka emocija ili neka reakcija na nešto, to se samo jednom snimi. Pazi, znaš kako mi je bilo milo kad sam vas videla sad, pazi, posle 15 km, 16, pa mi se sad posle 50. Brk. Ima da dođi. Jedemo, dobro jedemo, 15 minuta smo ovde, 20 ide. Ne znam, ti motivi njeni, zašto je ona... Ne znam. Svima fali vazduh, jedina je razlika što ko je spremniji brzo se stabiliše, ali vazduha na ovoj visini nema. Postoje vrhovi koji su i preko 3000 metara. To je prosto jako naporno sa tog fizičkog aspekta, ali i mentalnog aspekta. Vi morate da se krećete tokom noći na tom terenu gde svaki korak mora da bude pažljivo biran. Prosto morate da budete skoncentrisani. Ozbiljno kamenje. Ali dobro, ide nekako. Što je duži put, to su emocije jače, jer si iscrpljeniji, neispavaniji, gladniji, žedniji, nervozniji, razdražljiviji. Ima mnogo stvari o kojima treba tu razmišljati dok si kao podrška, a još i kad snimaš nešto, kad želiš da kreiraš i da dokumentuješ. Bravissimi, chip, mi serve il chip. Baterije, hrana, oprema, to je puno tehničkih stvari, jedna velika organizacija. Ali ti moraš da razmišljaš. Ti moraš da budeš staložen i da sebi stalno govoriš da se smiriš, da polako ideš, da ima još mnogo. Ko zna šta te još čeka. Da imaju pitanje non stop šta vi radite. Da. Jer oni radi jednu te istu stvar. Da, ali realno je radimo i mi. Mislim, pa da. Znaš, večeras ćemo imati da im ispričamo nešto. Jer dolazi Ivanka pa ćemo biti u nekom, nećemo šta da im kažemo novo. Jer realno šta mi radimo, punimo baterije, spavamo i jedemo.
to su planine, to je teško, deluje kao da se muče, ali u poređenju sa tim kada dođeš i vidiš mislim da je potpuno mi promenilo svest o toj trci. U jednom momentu tu više ne postoji ni vegetacija, nema više živog sveta, čak ni paukova više nema, ni insekata. To je samo kamen i prašina. Odraditi preko 20 takvih vrhova i usput snimati i razmišljati o svim tehničkim drugim stvarima i stvarima koje se tebi u glavi sve dešavaju, mislim da je mnogo teško. Dobro. Ali, imaju i šta je ovo? Gde ste, junaci? Gde ste? Gde si? Znaš ti šta je ono bilo, taj kol Fernetre? Da. Nit ružnije, ni teže staze, nit duže. Brate, ja sam sve prespavao. Ja idem napred i samo čuješ jelu. Dalibore, spavaš? Malo. I opet, ovako cik-cac, cik-cac, cik-cac. I opet onako kad malo krenem da vrdam. Dalibore, spavaš? Jedva sam do tebe. Znaš ti koliko je hladno noćas bilo? Znači ono je strašno. Čoveče, vidim mu po koraku, znaš, sve mu ovako noga, bojim se pašće čoveče i izlomit. Ali znači kad sam stvarno pao, pitaj si zaspao ili si pao? Pa šta da ga pitam? Razmišljam čoveče da nije slučajno. Kažu da je ovaj sad deo kada pređu još do večeras, ovih 9 sati, najteži deo trke, ali meni to malo onako dvosmisleno, pošto će večeras biti na 106. Šta ćemo sa ovih drugih 230?
tu kad smo izašli, opet neka susnežica, ne znam ja šta je. I tu sam gledao, pošto ona nešto vidim jutro si sva natečena, onako da li neku temperaturu imala, šta je. Ti gledam, rekao da li da pustim još sat, ali ne možeš ti tu da se oporaviš za sat vremena. A da smo ostali duže, vjerojatno bi se napravili blato posle i ovako smo prošli onako bez nekih poteškoća taj deo. Koliko smo do sad? Da, 7 prelaza. 7, znači još koliko? Još 17. Krenuli smo sa 150 km. Rekao smo da samo kiša nije padala. Evo sad i kiša desija. Evo jele, evo kiše. Ali proći će ovo. Mislim da će to biti dobro. Zaštitili smo se koliko je to moguće. Hoćemo vidjeti. Krenuli treću noć, pada kiša, na manje smo, to je sa manje nadmorske visine smo krenuli i dosta južnije i ono poprilično vruće za razliku od prethodnih ovih 2 večeri. I onda komplikacije, skidaj vodootporne pantalone, skidaj jaknu, da li da ostaneš samo u ovom vunenu. Mislim nije ništa problem, ali kreni, stani, skini, pa opet i sve u krug, tako. Malo je klizavije sad, ali idemo fino. Valjda zaboravi čovjeka i ja sam zaboravio šta je zapravo to i koliko je to teško. I baš sam mi rekao i Duletu i Aljoši, ja ni jedan trening nisam uradio toliko težak kao što je uspon recimo na ne znam ko Lawson ili dobro je ko Lentralor
jeste malo teže, ali ne toliko. Ono i sinoć do ovog refugee, ovog čode, kode, ludilo, ali ide nekako. Ajde još, ajde Burazir, vidimo sutra. Duki, ajde izradi. Ajde. Ideš mi pesnik, držite se, polako i bez žurbe. Ajde. Idemo završimo. To jest idemo na kraj. Ali znam ja da se sa ovim ne završava ništa. Ali ajde, lakše mi tako da mislim. Ako sam iskren sam sa sobom, ne, ovo je kraj. Ajde se pomerimo malo od vodopada. Ajde. Nije toliko strašno ono ko, kako se zove, po noći. Znači noću takvu jezu unosi, takvu moć neku pred kojom ono samo, izvinite, mogu ja samo malo se pomerim i da ne budem više pored ovog. Ali jutro smo celu stranu jednu non stop se peli uz vodu.
ali super, znači ova noć je baš idealno vreme i sve. Ukačili smo taj problem oko 4 do 5 ujutru, tad smo imali problem jer smo bili malo dalje od checkpointa, a opet gubljenje je krenulo gašenje. Ovdje spavali, sve je super. Tako da fino, sad samo da idem da se prijavim, da idem da mi srede žuljeve. Bolno je kad sam ustao, ali sad je normalno, ali bolje da se ne igram s tim. Ja ću snimaj malo jelu, ovdje ja se prijavim, to pa ću očekati. Gde si? Kako raspoloženje danas? Vidite taj spisak ručica, da? Nema više. Znaš koliko ti se promeni percepcija totalno? I mentalni sklop se promeni totalno kad se naspavaš. Posle video si kako sam bila na kraju, stvarno mi je bilo svega dosta, mozak me boleo, znači sve me stiglo, znaš, kad nemaš u glavi onda nemaš ništa, razumiješ, onda si gotov, mrtav čovjek, krpa, razumiješ. I išli smo uzbrdo, ja sam to kao pokušala se probudim i ajde dača vodi, ajde jelo dišem sve, ali znaš, gotovo, nema kao, znači spuštam se. Evo, spustili smo se dosta kočenja, ali opet nekako krene pa ide. Sjećam se da smo ovo silazili noću prošli put i da je škago jedva sišao. Sad to ide dosta bezbolnije, ali opet nije jednostavno. Ovo ubijaju kvadricepsi, stopala baš bole. Ali već je problem tog prisutnjavanja trenutnog da se pokreneš, da budeš ovdje, da budeš kamen ako ima kamenja, da budeš trava ako ima trave, da budeš zemlja. Jer mi smo od jutros imali 4-5 ozbiljnih pobjeda usput i doživiš stvarno neko ushićenje kad uspenješ se do vrha negdje i lepotu tog podviga, a onda treba da siđeš. I da opet treba i to je nekoliko pobjeda i to je u celom danu ti to non stop podizati i ponovo se vraćati ovdje u realnost koju sada trenutno živimo, to je jedina realnost, je gomila kamenja i šljunka. Ali dobro ide. Mnoge stvari se vrzmaju po glavi. Sada ne pričamo s ovim teološkim stvarima, ali dobar deo uspona mi pomaže jednostavno da ponavljam neku molitvu u sebi i da održim korak, a da opet i budem prisutan tu i fizički, a ne samo mehanički. Trudim se da ne i evo, čim krenem odmah je problem da se izgovori. Da ne razmišljam o... Ima ovdje svega, dođu ljudi da obrnu krug ovdje, dođu za po bolje vreme, dođu po bolju brojku, ali ne znam, ja sam ovdje došao do sebe, iako sam to sa prijateljima, ali samo ceo ja i ispunjen ja mogu da služim i njima.
Jer u suštini život, mislim, takav kakav jeste, dobar je, Bogu hvala, ali on nas često raslojava, rasparčava na delove, preživljavamo i ovakve i onakve stvari. I onda su nam potrebne bukvalno ovakve stvari da ćemo biti ponovo jedno, u celosti, jedna jedinka koja vredi nešto u ovom univerzumu. Ovo sad kretanje, kažem, žao mi je što ne mogu da podelim još sa Aljošom i s mojim bratom, ali pored toga što sam dosta mislio o svom ocu pokojnom i ne znam, prijatelji neki koji su nas trenutno napustili, definitivno svaki ovaj korak ide Zorice. Mislim da je ona najžešći ultramaratonac koga poznaje. Brate, znaš da mi nikad draže ne bilo tu. Sad je autoput. Jesi Luka? Autoput sad. Šta si deča? Brate, kako nas je ubilo pojam ovih nekih 10 km spusta. Nama još malo tra. Dobro je, sad je 7:25. Biće 8 dok izađemo do gore, do ovog rifudžija i polako krenemo ka Kormajeru. I tu smo valjda do 12, možda i pre, ali oko 12, to jest u ponoć. Vrlo verovatno ako sve bude kako treba. Još jedan pogled na Malatru. To čini mi se da je bilo 3 sata ujutru. Cijelu noć nismo spavali. Kad je prošla zadnju tu tačku, onda smo imali i koliko smo mi izračunali, kad treba da dođe, ono nikako da stigne. Nismo spavali od prošle noći od 10 uveče. Bilo je lepa atmosfera, znači potrošili smo i to hormonski što je imalo. I prosto, ako si se mnogo smeo, moraš sutra da plačeš. Hvati se napred. Jelo, uhvati se napred, molim te.
sa smiješkom, jer ja ću pjevati, evo pjevam. Ja ne sjetim, ja sjevam. Koje si boje kože, Bože daj kaži, to tebi da su laži. Ti znaš sve, tako bar govore, mora da je super gore, kad se prozori raja otvore. Ponovo na stazi olovo, u glavi stopa je, u bari duva vetar, hladni meni dobro je, krčim put kroz bolove, pesmom slavim korake, što ka tebi vode me. Ponovo na stazi olovo, u glavi stopa je, u bari duva vetar, hladni meni dobro je, krčim put kroz bolove, pesmom slavim korake. Ređam traku po traku da krase svečanu barku. Poslednji put bacam vatru na taj draka, za Valhalu za njim šaljem pesmu staru. Golem ponos je u glasu, prizor daje mi snagu. Puštam korak na drugu stranu, bez ičeg u planu, osim borbe u tom danu. Spremam srce kao štit,
pritakum po kadanu za oluju strašnu iznošenu jašu u rancu i za koziju stazu gilje u upitnom stanju, zato ne sličim junaku nego običnom ortaku komu gledala duše sijaju željom u mraku. Tako je kako je, izgled ne krije varku, mašta suviše je važna da bi osmišljala masku. Čak nesavršene reči što ograničeno traju su zaslužile bolje nego da tvore priču lažnu. Burne decenije izbora u sudbinu se slažu, odavde nema nazad, davno prošao sam tu tablu. Ponovo na stazi olovo, u glavi stopa je, u bari duva vetar, hladni meni dobro je, krčim put kroz bolove, pesmom slavim korake, što ka tebi vode me. Ponovo na stazi olovo, u glavi stopa je, u bari duva vetar, hladni meni dobro je, krčim put kroz bolove, pesmom slavim korake. Zaista ne znam iza ugla šta me čeka, pominju se iskušenja koja razore čoveka, a malodušnosti kletva u tim pričama vreba, pa ih ispustim na drugo uvo, do duše im ne dam, jer svaki od nas spasa i suviše je važan. Čim se tolika sila digla, ujuriš sa svih strana, ovde smrt je neminovna, ali jedino je krajnja, ako prethodi joj samog sebe izdaja sramna. Zato jedino preostaje mi neumorno da koračam, nisam stručan, ne znam da li je ikom koji račun tačan, sigurno moj nije pogrešan, jer ga nemam za sve jednako sam spreman, jer za ništa nisam spreman, nego da ginem na nogama ko ludak za ljubav. Svaki susret prati osmeh, iskren ispružena ruka, ako izvisi u vazduhu i to je sve za ljude. Hodam, stvaram dalje, brate, nema srčbe, nema mržnje. Ponovo na stazi olovo, u glavi stopa je, u bari duva vetar, hladni meni dobro je, krčim put kroz bolove, pesmom slavim korake, što ka tebi vode me. Ponovo na stazi olovo, u glavi stopa je, u bari duva vetar, hladni meni dobro je, krčim put kroz bolove, pesmom slavim korake. Ponovo na stazi olovo, u glavi stopa je, u bari duva vetar, hladni meni dobro je, krčim put kroz bolove, pesmom slavim korake, što ka tebi vode me. Ponovo na stazi olovo, u glavi stopa je, u bari duva vetar, hladni meni dobro je, krčim put kroz bolove, pesmom slavim korake, što ka sebi vode me.